A ja, on meni nema Bosni. On meni kad nema Bosni. Vuk Drašković kaže, ali Bosna je moja. Srbi nisu znali, ja sam taj jebeni Srbi. Srbi nisu znali, ja sam taj jebeni. A šta će mu Srpska republika? Hoćemo Srpska republika. Bosna, baš ovaj hljeb vidi. Pa nije taj Valentajnu. Ako kažemo da je ovo Bosna. Evo je Karko i Vuk Drašković, Bosna je moja. Ili ovaj što kaže, što je kaže, ne, on me nema Bosne, je li ovo Bosna, je li liči ovaj kruna u Bosni, je li liči na Bosnu? Liči! Liči na Bosnu. Liči! Zašto Karadžić na jebeni nije kazao, srpski dio Bosne je ovo, Hercegovina ovo gore, Hercegovina je ovo, a ovo je srednja Bosna, ovo je Hercegovina, ovo je srednja Bosna, ovo je srpski dio Bosne, koja srpska republika s jednom mater svojoj, pa da zajebo sviju. I tako ako smo dio dio tako da smo, nećemo dio dio svi zajedno. To je tako, zato i da si pravo što on meni kaže, on meni nema Bosne, hoće mater nazire na Bosne, čero svoje mater, mi nisam na Bosne.